Igra u pesku je uvek zanimljiva i najviše privlači najmlađe, tako da deo sa peskom u parkiću u Vojki nikad nije prazan. Ali tu je i drveni konjić, spravice za preskakanje kao i letnjikovac. Svako može da pronađe mesto i zanimaciju za sebe. Upravo zbog toga Vojčani sada češće dolaze ovamo sa decom i kažu da su željno iščekivali da dobiju nešto poput pomenutog na prostoru gde je lepa prirodna hladovina. Igram se u pesku. Pa kako je u pesku? Lijepo. Stvarno smo oduševljeni i stvarno je ovo nešto što je bilo potrebno i za našu decu i za sve nas da možemo zajedno da se družimo sa decom i mi međusobno majke. Veće deca idu na te spravice, vole da se penju, istražuju, a mali oni najviše u pesku provode vreme. Imamo, hvala Bogu, prostor sad ovaj koji nam je bio preko potreban za našu dečicu da se igraju, za unuke, bake uživaju. Pored njih ovde. Ispred ambulante koja se nalazi na kraju parkića također je postavljena česma sa vodom i sve je osigurano video nadzorom. Uređenje parka je nastava gradova koje je mesna zajednica Vojka započela prošle godine i realizuje ih uz podršku opštine Stara Pazova. Prvo smo stavili kamere ovde da možda se nadgleda da ne bi došlo do oštećenja parkića za decu i uništenja, kao i što smo rekli prošle godine. Doneli smo nove sprave, to jest rekonstrukciju smo starih počeli i neke nove smo. Drvene za motoriku dece, prostor za pecak, konjići, letnjikovac, ovaj da imaju majke i bake i deke kad dođu da čuvaju decu, da sede, da odmore malo dok se dečica igraju. Kako je najavila Jelena Inđić, predsednica Saveta mesne zajednice Vojka, u narednom periodu planirani su još neki detalji koji će ulepšati park, a na jesen će se ceo zemljani teren dodatno ravnati.